E o Napoli. Vai, Botoga! Botoga, tio. Botoga, morte da. Gledaj, vidi, samo jedna stvar. Ništa loše, slušaj, samo da vam objasni, sad ste, ja sam jeo i sumirao sam. Ne, slušaj, samo čekaj, jeo sam i... U 16. To vaša stvar. Pa šta gledaš onda? Pa jamo, jamo, idemo loše, gledamo. I ko je jebo, ja mi komentarišem to. Anđelo, pa mi smo ovdje da komentarišemo. Ne, a to ona priča, upravo, ona nema sve komentariše. Ne, vidi ovako. Miljan ti rekao, ko? Ne, druga stvar. Prvi je Miljan došao da gleda. Ne. Te jebe da se šta god da radi.
Pojente samo, samo Luna, je pojente u komentarisanju. Samo se je pojente da se kreće od sebe, samo. Znači, krenite od sebe, pa onda drugi. Vidim ja sve, a ne komentarišem. Malo pre si nešto rekla njemu, kao šta pričate da nije. Objašaj Matora isto. Ne, ona je rekla, Luze, sramota ima se. Ne, ja sam rekla, iz mene je sramota, što vi pričate kao da je, brate, treba da mene bude smota što imam se. Nije stvar u tome, stvar je da dovedete s osoba da dolaze da gledaju nešto. Ja nisam! Ma nije problem! Ja nisam ni vidjela, nije problem to! Šta ti očekuješ od mene? Ja vam... Ne, objašnjaj jednako da vam pazim tako već šta ja radim. Rekla si isto, Boja, rekla si da li je moguće, a kad ustane za stolom reći će... Alo, alo! Ne, šta li... Naravno da je normalno da ima i seks, ali smo se svi danas šokirali jer to po bela dana. Ja ne pričam, što mene napada zbog seksa. Pa zato nam je bilo smešno. Nego zbog drugih stvari. I znaš koje stvari, koje ne, koje lažu. Niko loši. E zbog toga, ne zbog sveta. Ovo sam te podržao. Pa sam ti rekao da te podržao. E o tome se radi, onda nemoj da mi kažeš tako. Ja nisam ustala da kažem kako me napadate zbog seksa. Boli me uvo. Sad je u tome što ja... Sad si prošla i rekla si to. Ja mogu da završim da me saslušate. Možemo. Znači, stvar je u tome što svi dolazite komentarišati. Ja sve vidim, ali čutim. Zato što me ne zanima. Zato što ne želim da sutra neko kaže, e ti si pričala. Zato što me boli uvo. Zato što ću uvek da pružim ruku kako god da i da podržim šta god da je. Znači, šta god da je ljubav, šta god da je pravo, ljudski ja podržavam i ne zalazim i ne komentarišem. E, mene je povredilo što ti mene nunaš današ i onda ideš i zoveš, brate, da neko dolazi tu da gledaš. O tome se radi. Ja tebe ne želim da... Moja mama, gledaj, ja odete mi... Ti si mene prvo napao i rekao sam sa majkom. Ali ko svi misle šta ti se pravdaš kad svi znaju da te gleda? Ali ona na to odgovara! I ti bi da te tvoja mama gleda! Šta priča? Većina ljudi, veruj mi, neću kažem, svi misli da ti ustaneš i kažeš kad je bilo pitanje za seks, ustala si i rekla, ne, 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 ne,